je bilo zbog ogromnog pritiska koji sam ja osjećala, jer zaista, evo, ovako kad slušam Filipa i kad čujem da smo samo 3 sedmice u vezi i onda kad čujem Taru neki dan koja kaže ušla sam prije 20 dana u reality sa Đedovićem, meni to, Milane, sve tako djeluje nestvarno. Izgleda mi kao da su njihovi ulasci desili prije godinu dana i da ovo sve što se dešava među nama traje vječnost. Tako mi izgleda. I onda sad kad je rekao 3 sedmice da smo u vezi, znaš, nestvarno mi je to. Šta se sve izrašavalo? Ja kažem da sad mogu da uzmem, na primjer, knjigu da napišem. Ja mislim da ne bi mogla da ispišem šta se sve izrašavalo za ukupno, evo koji je ovo 3. mjesec realitija. Tako da, ja sam zaista bila pod ogromnim pritiskom od samog starta ulaska u reality, od tih konflikata koji su bili ničim izazvani. Također sam željela da odbranim neodbranjivo. Jako mi je žao zbog rasprave sa Stanijom, to neću nikad nekako sebe moći da oprostim, jer smatram da uopšte djevojku nisam trebala da uvrijedim kad mi je rekla one stvari, zato što je Dejan isprovocirao taj kompletan odnos. I ja je opet ovim putem pozdravljam, ali shvatila je ona iz našeg posljednjeg razgovora kad smo pričali o čemu se radi, kako se radi. Znači, hoću da kažem da sam od početka realitija, kako sam zagazila u ovu kuću, ajde ne kažem od studija već, gdje sam imala neki okršaj sa Irmom, pa sve do dan danas sam imala ogroman pritisak. Ogroman pritisak gdje mi se od početka, znači, ajde ti konflikti koji su bili, onda krenule su da mi se rađaju emocije, gdje onda nisam znala kud udaram, da li sam kod Drveta, da li sam kod Matore, da li sam sa Sandrom Rešić, da li sam kod Mikija u rehabu, da li sam na predstavi, da li sam u kući, u krevetu, da li spavam, da li ne spavam, da li jedem, da li ne jedem, da li sam na WC šolji ili sam mimo WC šolje. Znači, više nisam znala kuda sam ni gdje sam, da li se obuči, ne obuči se. 1000 pitanja. Šta ako uradim ovo? Šta će biti na polju? Kako će odreagovati porodica? Šta ako stvarno je on taj muškarac zbog koga ja trebam sve to da uradim? Šta ako ne bude? Šta ako ja to sve uradim, a on to ne bude? Znači, 1000000 pitanja gdje sam ja vama konstantno ovdje kroz emisije govorila ne znam, lomim se, potrebno mi je vrijeme, želim da razmislim o svemu. Gdje dođem kod Mikija pa mi Miki kaže, alo ženo, jesi ti svjesna šta možeš da uradiš, zbog čega, zbog koga, jel ti znaš ko je Filip? Jel ti znaš da Filip sutra kad stupite u odnos može posle 5 dana da kaže, e, ovo meni nije to, ja idem dalje, izvini, bio sam s tobom, ali neću više da budem. Jesi ti svjesna tog problema? I onda, zaista smo sa Mikijem provodili dosta vremena i Miki jeste neko koji je bio... Da ste bili nekako najsrećniji. Jesmo bili najsrećniji. Miki je neko koji je znao da se izgalami na nas, ali isto tako da nam da te prave kvalitetne nekako... Ja sam njegove savjete smatrala ne reality savjete, ne drugarske, više kao očinske savjete. I mislim da je on sa tog aspekta mene zaista posmatrao u trenucima kao svoje dijete kojem se dešavaju neke stvari, jer sam žensko naravno, kojem se dešavaju neke stvari gdje on želi mene da razumije, ali isto tako želi da mi predloži šta je bolje za moj život i za moju perspektivu. Ja sam to u tom trenutku gledala tako, ali onda je bilo situacija gdje on kaže malo, pa nije ni Dalila normalna, i Dalila je luda, i Dalila je ovakva, i Dalila je onakva. Onda to meni se sve poremeti, čekaj, malo prije mi daješ savjete, a onda me, znaš, nazivaš ludom i tako dalje. I onda opet kad legnem, razmislim, pa dobro, stvarno ja svojim postupcima... Da, onda razmislim i kažem, pa dobro, ja stvarno svojim postupcima nisam pokazala nešto normalno. Dobro, on je rekao da ne zna ni ko je vas, tebe i Dejana mogao da voli kao reality učesnike od kolega vaših unutra. Ja nikad nisam osudio to što se ti zaljubila u cara, to se dešava. Sve van toga, gde si ti, šta meni, zašto ja tebe sam napravio distancu i zašto se ne sviđa to što radiš. Dovedeš njega do ludila, s kojim sam dobar. Kreneš ovamo, ove do ludila. Lepo Filip rekao, svako ima pravo da kaže šta hoće. Ne može da ti bude argument za nešto što si loš uradila. Šta ti meni, a ovo ona tiče. Ne, sad si ti tema. Ono što spričam svima. Doći jednu svi na red, kad ćeš moći da kažeš ovo ti kurvo. Kad bude ta, bude na tapetu. Mi svi, ne svi, ali većina nas, pravdamo naša sranja. Šta ti meni ima da kažeš? A ti si toliko tako nadmena, bezobrazna, gdje onda on dođe pa priča svašta. Ja sve on kad te pljuje, ja kažem da, tako je.
Razumeš? Jer ja znam njegovu stranu, priča to što on meni ispriča. Dalje tako nije, ne ulazim. Sad posle sam saznao i da nešto nije. Znači, poenta priče da od početka čuvate vašu ljubav. I od početka vam govori, Dejan ima svo pravo. Ni meni se ne sviđa te neke trenucima to za drugovizije. Ja sam prvi rekao to i ovaj video je patetik. Ali on ima pravo, čovjek, to. I svaki put se govori, znam je da ste, vi bi njih još nervirali više, komentatore koji sram vas bilo, ono. I samo, evo, da dokažete da to vredi. A ti ustaneš kao, šta ti mene, evo. Znaš, ispadaš još od vrata. Neće tebe normalan čovjek nijedan osuditi što si se zaljubila iskreno. Desilo se, pre ne volim više muža. On nijedo do sada. Ej, pa onda smo svi trebali da se udamo za prve devojke i da se, poželimo s prvim devojkama. I, znaš, to se dešava i napolju. A sve van vaše ljubavi, ta, koju ste i nju upropastili na kraju, svađama, ružnim rečima, lupanjem hotela. Znači, vi ste na kraju postrali i to gde sam ja vas podržao vašim ponašanjem. Dva debila. Šta ste drugo nek da pričam po ćoškovima, vi dve idiote. Vi ste nama dali materijal. A da radite to što si ti rekao, vi nama ne dajete materijala, jebote, pa vi dobro, stvarno se zaljubili, prava ljubav. Vi ste ono zesilo. Ne može im ništa. Ne može vam... Vi možete da se odbranite od svih nas i od osude narode svega, ako dokažete, da to vredi. O šta ste vi dokazali? Pola dana svađe, pola dana pičkaranja, lupanja, haosa. Šta ste vi dokazali? Da si ti usrala sebi, nebitno da bi ti bila s Denom, ne. Da si ti sebi usrala život, da bi ti ovaj psovao mamu, tatu, da bi ti njemu lupala, govorila. Zbog toga. E, to je, tu je meni razočarenje. Znači, ja ne osuđujem, ja podržavam svačiju ljubav ko svi zaljube. I Dejan, razumeš, meni čak Dejan, ja sam jako dobar s tim njegovim bratom. I ovaj, onako Dejan mi bio, ja sam u Dejanu, imam problem, ja sam ja prve tri nedelje stekao utisak o njemu, nije mi se sviđalo reality. E, a sad ga vidim ovako, pa vidim i kad popričamo, Dejanu može kvalitetno da se popriča, ima on razne interesovanja koje mene interesuju. I, znaš, čak mi bude i Dobrica nekad kad ne priča o reality, on nikad sa mnom nije pričao o vama, nikada. Redko kad. Nikad, mislim. Znaš, ali opet ja onda imam onaj utisak u njemu s prve tri nedelje. Ma to je Džukela, taj bi nam jebao mamu da mu se ovo nije desilo. I ja i dalje imam otpor da njega prihvatim kao dobrog. Ali može s njim kvalitetno da se popriča. Tako da čuvajte vašu ljubav. Ne da, a ovi ljudi svi imaju pravo da ustanu kofu. Naravno, Miki. Vama. I ti prvi, svi imate pravo da komentarišete i Dalilu, njen odnosa sa carem. Ti, ako želite da se vratite na braku, ne možete se zaboriti dok sam ovdje. Ej, Milane, Mića je malo pre rekao pravo. Da je ustala žena i da kaže, to je moja ljubav, ja sam se to žrtvovala za ljubav. Ne može da bude sad neko to obzirati i kaže, šta ti je, karo? Našla je tvoj glas, vidi. Vidi, želudac mi se prevrne, kak je, šta ti, nemoj da ti ja jem, znaš, znaš ti kako to izgleda, M si napravljena, M si, čuvaj ljubav, nešto kažu, vidi ovu Džukelu, ne smije još niko ništa ni da joj kaže, jebi ga, čuti, trpi zarad ljubavi. I onda i gnjev u ljudima, i gnjev postane u nama. Jer ako vi uspete, vaša ljubav uspe, pa vi ste onda pobednici, za vas. Vi ne treba da budete pobednici za nas i za narod. Vi treba da budete pobednici za vas. Da sutra vi, ako vi se pronađete, pa ja tu ima ko se i oženio iz realitija. Ne mislim na Dejana. Mislim ovaj dečko što je prošlo, se ovdje čujem, lepo žive. Vole se i to. Svašta može da se desi. Ali nikome nisu, Miki. Jel o starta govorim... Care, nastavit ćemo s ovom temom, idemo na reklame, vratit ćemo se brzo. Dalila, gdje si stavila džak? Kad će si mi bacila pidžame, ženo? Sve je oprano.